Sad jedna priča za sve nas, nedostatak zdravlja, novca, životnog prostora. Ovo je, nažalost, svakodnevnica Ružice Kočić iz Gornjeg Barbeša na jugoistoku Srbije, kao i njene dve kćerke, Jovane i Dijane. Nije, međutim, sve tako crno. Dobri ljudi, društveno odgovorne kompanije potrudile su se da olakšaju život ovim hrabrim ženama, pa ih već od leta očekuje mnogo komforniji uslovi za život. Ovako se Dijana iz Gornjeg Barbeša, koja uskoro postaje punoletna, kreće po kući. Zbog spastične parapareze, genetskog oboljenja od kojeg boluju i njena majka Ružica i starija sestra Jovana, Dijana otežano govori, a kretanje van kuće je bez invalidskih kolica nemoguće. To je nama nasledno. Ona je nasledila od svoje majke, tako da je se to prenosilo sa kolena na koleno. Samo imam ja lakši slučaj imam. Da. Tako da ja sam bila na terapiji i tako da bolje je. Za razliku one dve koje ima mnogo teže da su rade terapije jer godinama nisu bile na terapiji. Njihova majka Ružica kreće se pomoću štapa. Zbog bolesti ne radi, a sve tri žive od socijalne pomoći u malenoj kući koju im je dodelila opština Gadžin Han. U ovoj prostoriji i spavaju, i kuvaju, i borave. Pa teško, ali mora se staramo jedno od drugu i da voda ne bude čisto, da šta drugo, da spremamo, da sve. Teško je, ali se navikneš. Sestre su se školovale u Nišu. Po izlasku iz školske klupe Dijani nedostaje društvo, a Jovani posao. Imam 20 godina, završila sam frizersku u Nišu, trogodišnju, tako da sad nemam posao, ali tražim. Ono sa čime se ove hrabre žene sada suočavaju jeste manjak prostora i životni ambijent koji ne bi bio udoban ni ljudima bez zdravstvenih problema. Ova kućica je međutim daleko bolja od one u kojoj su živeli pre samo pola godine. Tako da nam je opština odelila ove kućice. U početak smo bili u 4. gdje nije imala ni struje ni voda. Lepe vesti stigle su u ovu porodicu. Udruženje 28. jun je obezbedilo plac u selu Grdanica i potrebne dozvole za gradnju nove kuće u kojoj će mnogo udobnije i dostojanstvenije živeti Ružica, Jovana i Dijana. Mi smo uspeli da kupimo plac za porodicu Kočić i hvala divnim ljudima iz Brixwell Investments. Oni će ovako da im naprave novu kuću i udruženje Pokreni život će da pomogne oko bele tehnike i nameštaja za porodicu Kočić. Kad mi je izložila i rekla o čemu se radi i kakva je situacija za porodicu Kočić, za majku i dve njene ćerke od 19 i 18 godina da boluju od cerebralne paralize i da nemaju uslove za normalan život, nekako iskreno da vam kažem, to me baš pogodilo i smatrao sam kao obavezu da to preuzmem ne u smislu donacije, da mi doniramo novac pa da neko drugi to radi, da se time bavi, već jednostavno da uzmemo mi stvari u svoje ruke i da mi napravimo jedan objekat kakav oni bi trebali da dobiju i kakav zaslužuju. Jedan dom sa svim potrebnim stvarima da im omogući lakši život. Sa rampama, sa obezbeđenjem, sa prilaskom. Znači, mi ćemo, naša kompanija će se truditi da to od početka do kraja isprati i uradi najprofesionalnije moguće. Bila nam je želja da ima svoju kuću i hvala Bogu sad konačno imat ćemo svoju kuću. Kako si reagovala kada si čula za to? Bila sam presrećna kao i sada. Osim stambene, ovi dobrotvori najavljuju i zdravstvenu podršku za Dijanu. To nam je plan u vezi terapija, isto tako trenutno socijalnu pomoć koju primaju nije dovoljna za sve njih tri, jer svi imaju istu bolest, pa ćemo i pomoći da neko vreme uopšte ne razmišljaju o tim nekim osnovnim stvarima i da im olakšamo život. Pozivamo sve ljude koji su u mogućnosti da pomognu, jer svaka vrsta podrške pokazuje ovoj porodici da nisu same. Ružica, Jovana i Dijana bi trebalo da se u novu kuću usele do leta i već se radujemo narednoj poseti, uvereni da će ona biti u prostranijem ambijentu, ispunjenom radošću i optimizmom.